cvet koji je želeo da bude buket. Na jednoj livadi, najlepši od svih, prepoznatljiv po svom mirisu, još više po svom nesvakidašnjem izgledu, rastao je jedan cvet. Njegove latice su se presijavale na suncu kao da ih je neko posuo zlatnim prahom. Splet različitih boja činio ga je posebnim. Kada bi vetar nežno dunuo, njihao se, izgledalo je kao da šapuće tajne koje samo livada razume. Svi su ga primećivali. Pčele su mu dolazile u posetu, leptiri su oko njega igrali svoj tihi ples, a i ostali cvetovi su mu se divili. Ali taj cvet nije bio srećan. Zašto sam samo jedan? Tiho bi uzdahnuo. Volao bih da sam buket, da me neko ubere i pokloni nekome koga voli. Ljubičica pored njega se blago zaljuljala. Ali ti si već poseban, rekla je. Svako od nas je lep na svoj način. I zajedno činimo livadu, dodala je ljubičica nežnim glasom. Cvet je ćutao. Nije mu bilo jasno. Dani su prolazili, sunce je izlazilo i zalazilo, a cvet i dalje mašta o tome da bude nešto više od onoga što jeste. Jedne večeri zvezde su počele da se pale jedna po jedna. Cvet je gledao u njih i tiho šapnuo. Kad bih bar mogao da budem buket, samo na jednu noć. I tada dogodilo se nešto neobično. Sa neba se spustila blaga srebrna svetlost. U toj svetlosti pojavila se mala nežna vila. Njena krila su svetlucala poput rose na jutarnjem suncu, a glas je bio tih i topao. Čula sam tvoju želju, rekla je. Cvet je zadrhtao od uzbuđenja. Možeš li da me pretvoriš u buket? Pitao je. Vila se nasmešila. Ti već jesi deo jednog, samo to još ne vidiš. Lagano je zamahnula svojim čarobnim štapićem i odjednom cela livada počela je da svetli. Lavanda je zasijala kao male zvezde. Ljubičice su blago treperile u ljubičastim nijansama, a slačci su svetlucali poput sićušnih lampiona, a on je svetleo najlepše od svih, i to ne više sam. Pogledao je oko sebe. Svi cvetovi zajedno činili su jedan veliki čarobni buket koji se prostirao dokle god pogled seže. Cvet je prvi put osjetio toplinu u svom srcu. Nisam sam. Nikada nisam ni bio. Vila je klimnula glavom. Najlepši buketi nisu oni koji se uberu, rekla je tiho. već oni koji rastu zajedno. Polako je nestala, a svetlost je ostala još malo. Dok i ona nije utihnula u nežnoj noći. Cvet je zatvorio svoje latice, spokojan i srećan. Vetru je šapnuo jedno tiho hvala, a livada ga je uspavala svojom blagom tišinom. I te noći svi cvetovi su sanjali isti san, zajedno u najlepšem buketu na svetu. A sada vam Minja i Ivana žele Laku noć.